pretprošli put sam spustio na zemlju i, brate, volim to rivalstvo između mene i nje, čak me loži, razumeš? I gotivim to i od početka imamo tu priču. I, brate, sad je stvarno ona pukla. Sad ja nisam nikad očekio da će pukne, nisam znao da je slaba toliko, brate. Brate, znaš šta, ona je, brate, veruj mi da je ona, ona je ko ja, ona je živac i ona će da plane, ali, brate, emotivna, jako isrčana, sve prima k srcu, razumeš? Meni kažeš, brate, bilo š, znači, glupost, brate, ja sam neko, ja to primim srcu. Ja sam nju usro pre realitiju. Pogotovo što ako mi je neko prijatelj, ako sam, znaš, ono, sa njim imam neki odnos da pričam. Hoćeš ti kažem nešto, ja sam nju usro pre realitiju, te, bra, ona je prsla. I onda kad smo počeli da čadimo, brate, ona se tu malo iskulirala. Malo je dobila moj mindset, brate, malo je počela stvari gleda realnije, brate, i ravnodušnije, razumiješ. I bila cool, brate. Kako prošao taj period, tako opet postala ona stara riba, brate. I ono, čao. Mislim, pričali smo mi u izolaciji, brate, ono. I najavio sam je da ću ovo da uradim. Brate, desilo bi se kad tad. To ali najavio sam je da ću ovo da je uradim. Tebra, ona nije skapirala ništa. Ona nije uopšte toliko pametna ko što je elokventna i ko što ume, brate, da deluje to. Brate, koliko izgleda sve naivno kada ona... Ja sam teo budemo cool, majke mi, brate. Samo sam teo da je spustim na zemlju to što se iskurčila. Neću ja da budem vaša trojka, neću više da me povezuju s vama. Šta, bre, ti nećeš, bre, čuti tu, ima da budeš, bre, trojka. Desilo bi se, dve, tri nedelje, mesec dana, sigurno. Ne bi, brate. Sigurno bi napravo sve. Ne bi, brate, mogu. Isto tako sam mogu da iskuliram. Ne bi vezano za tebe, nego ovako. Isto tako sam mogu da iskuliram, ko što sam je doveo do ludila, eto, verujem. Jebra, ona samo nije uopšte psihički jaka. Ona na farmi ušla, posle 5 dana plaka ide kući. Ma bila je ona razmažena i na tim snimanjima spotova. Pričali su meni ljudi, razumiješ? Nije razmažena tebra, nego nije jaka psihička. Nije, Filip, to ti je fazan isto koja je pukne mu, ona je baš živac je, znaš? Brate, ja sam živac. Ja sam živac. Psiho je i psiho je. Ona ponese to tebra. Brate, jesi našao? To ti je kad ona je upala već u deporu i sve joj je, brate, sve joj je bilo. I onda dođe još ova koza kurac i pukla je i kraj. Zato što ne mogu izdržiti to psihički. Pa dobro jeste, pa pravo si, brate. Pa ja se volim, evo ja već dva dana... I ona je glupa, više ovo ne mogu izdržiti. Ne, bra, ja već dva dana ne znam gde sam, brate, pa ko za kurac, ono, dođeš ti s kojim imam ono problem od spolja i ono. Ali to ne znači, brate, da ću ja dozim u sebi da se svađam s tobom. Neću, samo malo znači. Neću. Mi to najmanje treba ovde, verujem mi sinu, ali meni pukne živac, uradim, brate, nešto što ne treba, posle se kajem. Što? Znam, Đero, ali... A te, bra, ti si jače... Mindset, brate, da ovo igra, buraz, a nikad nisam gledao reality u životu. E, pa o tome ti pričam, gledaj sad ovo. Naprimjer, umjesto da kada mi neko stvarno, ono, tipa jebe kevu ludilo, ja se ložim ko ono večer kad sam skočila na čolaka bez veze, koji meni nije rekao, ložim se na glupu priču, ja ustajem vamo, da razumeš, ne treba mi tenzija gde nema. Ko ona si juče, brate, ništa je, znaš, ona nije rekla da bi je, to, znaš. Ali je to pogodilo, isto kao što je mene pogodilo kad je ovaj došao pukao me kompleks u fazonu kao, e, s tobom moram da pričam, šta je, razumeš? A ti nije ti otišao da plačeš i da kažeš ideš kući. Plaku sam drugi nedelje. Ne, kažem ti, ali nisi otišao... A nisam, evo te, Filipe, ja mogu s tobom da se pokrivim odne krvi nože, ja tebe znam, brate, 20 druže godina je. Ja sam plakao drugi nedelje, otišao zagrlio kravo, brate, plako. Mi za to niko ne snimio, brate. Ja sam suzicu pustio.